Da li ste u nekom neposrednom periodu imali prilike da čujete neki prilog koji je po vama odražavao rodne stereotipe i da li mislite da su ovi sadržaji u dovoljnoj meri prisutni u našim medijima? Danas se na RTS-u u 9 emituje jedan poznati kviz, koji neću da imenujem zato što ne želim da ga reklamiram. Ali tu ima pravila koja, kada prvo se osvoji određena suma, pa se onda daje niža cena i viša cena. Tu se uvek, pod izgovorom džentlmenstva, intelektualno podcenjuju žene kada im se daje ona viša donja suma. Uvek se u suštini implicitno kaže ti imaš manje znanja ili si manje sposobna i onda ću ti olakšati da bi ti uspela da ostvariš ovaj cilj. Znači, u udarnom terminu, jedan od najpopularnijih kvizova koji otvoreno govori da žene imaju manje znanja. Slučaj nestanka one 25-godišnje devojke, zove se, ja mislim, Milica, i prosto objavljena je njena fotografija u svim medijima i sam tekstovi u kojima je opisan njen nestanak, mole se ljudi koji su je videli da se jave, nije eksplicitno napisano ništa što bi pokazalo rodne stereotipe, nego je to onako prikriveno bilo u prvom pasusu, a poslednji put je viđena sa 2 muškarca. Da li ste videli devojku koja je poslednji put viđena sa 2 muškarca? Ušla je u automobil taj i taj i mislim slične tako prikrivene neke poruke, a onda u komentarima je usledio šok, jer zapravo nekako najviše i stereotipa i diskriminacije i govora mržnje zapravo se nalazi u samim komentarima koji jesu odgovor na sadržaj teksta, jer tekst jeste napisan tako da se u komentarima kaže ono što je možda bila stvarna namera autora teksta i onda su usledili komentari šta njoj može da bude ovako lepoj, plavoj i sfeniranoj i doteranoj, kakve probleme ona može da ima, o kakvim mentalnim smetnjama vi pričate, otišla je, pobegla je sa dečkom, prosto kao kakve probleme može da ima tako lepa mlada devojka, to je razmaženost, to je bahatost, to je poražavajuće. I ti komentari i sam tekst koji je očigledno napisan da isprovocira upravo tu reakciju i zašto je u fokusu pažnje bio njen izgled i to gde je ona bila i sa kim je bila, a ne zapravo njen nestanak koji je sam po sebi strahovit. Pošto je reč o portalima, mislim da oni itekako mogu tu da filtriraju zapravo te komentare, dakle itekako postoji ta uređivačka politika gde se oni ograđuju, gde mogu da određene komentare ne objavljuju javno ukoliko smatraju da oni nisu pristojni. Dakle, ne samo kroz psovke i tome slično, već i govor mržnje ili diskriminacija. I možda tu opet dolazimo do toga, ako pričamo o edukaciji, možda treba i da edukujemo dodatno i medije, dakle zapravo novinare koji se bave time. Ako se već ta emisija bavi ženama, samo pričamo o estetici, ne pričamo o suštinskim pitanjima i šta je ono što ženi smeta i šta je ono što je ugnjetava. Ne, bitno je da nađe pravog muškarca, da je ona lepa i srećna i zadovoljna. Mediji itekako jesu generator rodne neravnopravnosti u našem društvu i da smo to svi manje više uočili u različitim formatima koji se plasiraju u medijima. Ono o čemu smo također govorili jeste da ova tema ima i nedovoljnu medijsku prisutnost, te da je potrebna dodatna edukacija novinara i novinarki na ovu temu.